Predelili smo se uvereni da je ovo zapravo najvažnija srpska reprezentacija, reprezentacija znanja, a da je još uvek jako veliki odliv znanja iz Srbije, da pomognemo ovoj gimnaziji, a ona će pomoći i onim gimnazijama koje sa njom sarađuju širom Srbije, da ima bolje tehničke uslove za sticanje znanja, da ima uslove za povezivanje sa važnim školskim i univerzitetskim centrima širom sveta, da mogu da imaju videokonferencijska predavanja, distance learning i da mogu da u svakom trenutku dođu do svake informacije i svakog registrovanog znanja putem telekomunikacijonih tehnologija bilo gde u svetu. Mnogi su naši bivši učenici otišli, sada su profesori na velikim univerzitetima, inženjeri vodeći u nekim velikim svetskim firmama i tako dalje, a retko ko se od njih vraća. Svaki ovakav signal je u stvari signal da u Srbiji postoji neko ko misli o znanju, ko misli o radu, ko misli o pravim vrednostima i signal njima da razmišljaju o povratku u ovu našu zemlju.